se među cvijećem rosom kupa se. Lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Za izgubljenom Balegom. Boga, gde mi je lopta? Moja lopta, loptica! Kako si samo uspeo da izgubiš kontrolu nad loptom? Gde si ti dobio dozvolu za kotrljanje, na lutri? Nisam ja kriv! Ona je naletela na mene! Nisam namerno. Hajde da nađemo lopte umjesto da se svađamo. Nisu mogle daleko. Inače, ja sam Maja. Kako se ti zoveš? Rudi, bolje bi ti bilo da mi je lopta cela. Loptice! Draga, gde se kriješ? Lopto, dođi ovamo. Gde si? Lopto! Jadna moja loptica, potpuno sama. Sigurno se plaši. Ej ti! Da, ti! Dalje ruke od moje lopte! Bezobrazne muve uvek guraju nos u tuđu balegu. Jel vidiš koliko su samo uzbuđeni zbog parčeta balege? Parče balege? Rekao si parče balege? Jadna moja loptica, jadna moja loptica. Dobro je da te nije čula, uvredila bi se. Ovamo, našla sam jednu. Moja lopta! Najdraža moja loptice. Lepo sam ti rekao da nikud ne ideš sama. Jel vidiš šta se desi kad me ne slušaš? Koliko si mi nedostajala. Mora da si se jako uplašila. Sad je sve u redu. Tatica je tu. Hoćeš li da prestaneš da se motaš oko moje lopte, molim te? Tvoje lopte? Ovo je moja lopta! Ne, nego je moja. Dobro znam njen miris. Ne, nego je moja. I odmah prestani tako da je njuškaš. Zar ne želite da nađete drugu loptu? Dobro. Treba još da tražimo. Ma, sve vreme samo ja guram. Ruke su ti korezanci. Sigurno se šališ. Ja sam taj koji jače gura. Ne, nego ja. Ja! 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 Ne, ja! Ja, ja, ja! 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 Hej, ovo liči na balegu. Lopta je sigurno prošla ovuda. Miriše na badem. Možda je ona. Hajde da pratimo trag. Šta misliš, Pavo? Da!
je bolje. Kako divno miriše. Hajde, Pavo, još nije vreme ručku. O, polen je svuda, nema ko da ga ponese. Kakva šteta. O, taj divni miris lešnika sigurno je njen. Ups. Ti čak ni ne znaš miris svoje rođene lopte. A ovo? Prepoznaješ li ovaj miris, a? Idemo da nađemo drugu loptu. Gde je Pavo? Hej, ove lopte su stvarno zgodna stvar. Vidi koliko sam polena sakupio. A lagano je ko pero. Bravo, Pavo. Ti si sada polenar. E, ne bih išao tako daleko. Ja sam takve lopte pravio kad sam bio mala larva. Ne slušaj ga. Mnogo si lepa. Najlepša od svih lopti. Još muva. A gde su muve, tu je i Balega. Pratimo ih. Eno je! Znala sam! Bravo, Majo! Najbolja si! E pa, bilo je vreme. Hej! Ruke k sebi! To je privatno vlasništvo! Ko prenađe, njegovo je! Pazite! I za vas! Muve, omiljena poslastica. Au, moja leđa. Au. Zadrži svoju loptu. A tvoja je? E pa, hvala na zamci za muve. E pa, sad sam siguran. Ona je tvoja. Sa srećom, treba da krenem. Hej, a ja sam siguran da je to tvoja lopta. Gledajte. Šta ona zamišlja da je? Odvratno. Načisto će da je isprlja. Hajde da smislimo plan da je vratimo. Da rizikujem život zbog Balege. Nema šanse. A šta da je tvoja lopta tamo gore? Onda bi ti dobro došla naša pomoć. Čekaj me ovde, brzo se vraćam. Znam. Evo šta ćemo da uradimo. Teka uvek legne da odrema popodne. Čim bude zaspala, iseći ćemo mrežu i spustit ćemo loptu. A onda ćemo da je odgutrljamo kroz travu. Teklu? Loptu. Slušaj pažljivo. Zaspala je. Sad možemo. Pavo, ti je gledaj i javi nam ako se probudi. Jel baš moram? Šta god radili, ne pipajte mrežu, jer ćete da se ulepite. Faza 1 završena. Na redu je faza 2. Još jednom. Nema šanse, neće ni da mrdne. Treba nam neka poluga. Ali... Pavo! Joj. To će da nam pomogneš. Duže male, e sad ću da vas naučim pameti. Gotovo je sa mnom, pomoć! Sad ćete da vidite lopuže. Imam ideju. Čekaj, šta radiš? Ne ostavljajte me. Hej! Hej! Hej!
Suviše sam stara za ovakve gluposti. Polako, šupat ćeš mi krila. Ode, čorlija, jedna kad je samo uhvatim. Bravo, Bavo. Baš si bio hrabar. Spasla si me, Majo. A ti, moja loptice. Mislio sam da više nikad nećemo da se vidimo. Jubi! I mi smo mislili da nikad više nećemo da se vidimo. Jesi li primetio, Ben? Potpuno su iste. Isti miris. Isti ukus. A isti je i oblik. Misliš da znaju čija je koja? Kao bliznakinje su. Upravo si. U tom slučaju... Jedan, dva, tri! Nikad više nećemo da se rastajemo, loptice, moja najmilija. Sve je dobro što se dobro svrši. Da, zahvaljujući tebi, Majo. Hvala ti. I jesi li spremna za šetnju, moja okrugla ljubavi? Priželjkivao sam ovaj momenat ceo dan. Šta je bilo? Nešto nije u redu, Pavo? Ima ukus balege! Pa gde se sve kotrljala, nije ni čudo, Pavo.